I pozdrav youtuberi, ja sam Neki Gaming, danas igramo Minecraft preživljavanje. Čuo epizodi ćemo da treba mi drveta. Kako sad ovi skopam jer nemam ništa da ih kopam. Ja ne mogu ovako, izvinite, čekajte. Ako meso, ne, neću da imam. Ovako ode, tu. Tako i ovako da se ovdje provučem. Sve ovako da postavimo. Tako, sve mi podravite. Znači, evo, nas je Minecraft preživljavanje i u ovoj epizodi sam mislio da idemo u rudu, jer ovdje ima, bio sam ovdje rupu koju sam vidio prvo kad sam bavili preživljavanje. U ovoj epizodi ćemo da napravimo pickaxe. Tako, imamo drveta pa idemo opet do kuće. I dalje ne mogu da razbijem. Pa dalje mogu ovako. Hop, hop, hopa, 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 hopa. Ne. Stavim tu crafting table. Moguće da stavim tu skoro. Tako, i napraviti kamen kuo. Dvo kamene kamen. Aha, nisam napravio šak. Ne. Tako. Mislim da sam napravio. Da se izbliži tako da ostavim vrata. Da vidite malo da vidimo na vrata. Gdje su vratanca bilo? Ja volim vratanca. I ja to volim. Znači, evo. Sad ću staviti tako. Dobro, kroz ovo ovako se vidi tako da ekstra. Evo ćemo ovaj chicken. I idemo u rudu. Ako imam trebim da se ovdje porasle bibi. Ja sam prepisao da imam slica. Da ćeš ti parite se i uvijek ću ovako ovo i ovo. Skoro sam malo hrane sa sobom. I neću da reva od ove hrane. Znači, izvinite, nešto sam rodio sad jer nešto mi sad se desilo. Ne znam što. Pa sam isključio jer se čuje nešto. Dobro sam to isključio. Evo ćemo u rudu i ponovno sam dosta pickaxa. To sam malo pre napravili. Ovo ćemo staviti. Nama trača. Imamo iron. I ovako da kupere. Ako nema dosta nečega, onda ćemo ne. Nema ništa. I
Vidimo još ruda koji ima ovdje, evo. Možemo i ovdje preko puta. Ekstra potak ovdje. Ti samo je doći. Krava. Pojedem. Da pojedem ću malo roka. Mnogo strane, tako da ću pojesti protivnu flaš. Evo, i svi pisaju u komentarima da mogu da nađem i iron, ali ja sam u komentarima da stavim ovdje gore, da zatvorim moju lavu, da bi mogo, jer svi se pisaju u komentarima, mislim svi su pisali, skoro pa svi, da ovdje stavim doć da ne bude lava, zato što kad je ovdje lava, jer moja kuća može izgori sve u kući, a ja to ne želim. Poslušat ću vas, pa ćemo sad to vratiti. Rekao sam da možda imam nešto još ispod, tako ću uzeti mjesto pikeksa kao bastuna. Sada ćemo postavljati. Evo ga. Stigli smo do kraja. Ćemo postaviti ovdje. Tu. Tako to se brže. Ću da bude sad mračno. No, ću pada. Noj. Ću dole možda. Samo da bude pomnoženo. Taj ništa mi nije dao onda mi smanjaju, sam mi dao fokus puno. Ne znam bi bio gdje. I na primjer, evo ovdje možemo da napravimo isto neku rudu. Ovdje čekaj sam da se držim. Tako. Sad ćemo još uključiti i da imam još sica. Da, imam zemlje. Jer ovdje ću da... Jer imat ću sad pomnije. Tako. I gledajte šta ću sad raditi. Šta ona radi? Dolazi dole. Šta radite buldoz? Sad! Samo da vidim da možemo još da dobijemo. Vidite. Ne. Sad ću brže. Nije noć, tako da priču isto jedan bow i mogu streliti da napravim ovo ekstra. Imaš ovog... Ne, imam samo 4 strela i tu ću se ovdje. Oj, imam, tako da kupim još ovoga flinta. Nisam. Ja sam dalim da bi vidio. Ovo da bi flintnosti. Nije.
Samo da nađemo. Crybaby 2. Civilizacija. Cookie pork. Onda pride. Ja primio strina. Ne treba. Ja nemam drveta. Sad ću pokazati skin koji sam ja našao. Ovakav skin. Vidite kad idem ima crveno ovdje. Sam dodao još na noge. Pokazat ću vam i kako da uradite skin. I to je bilo to za ovaj video klip.